Pevačica Ruža Rupić priznaje da je pomalo sujeverna, jer svaki put kada javno sazna sa kim je u vezi, ta veza se okonča. Ja ne znam, i to sam i sa svojim bivšim momkom pričala kad smo se ismuvali, tako da kažemo, gde sam ja toliko bežala od toga da to bilo ko sazna, baš iz tog razloga sam strašno sujeverna za to, jer da li što sam ja sujeverna, da li šta od toga, nisam sigurna, ali nekako svaki put kad se u novinama dečko spomenuo, kako su mene novinari shvatili da ja imam dečka, tako je meni veza pukla. I to se dešava, to se već drugi put desilo i ja se već prosto sam jako frustrirana zbog toga i zato ja i svoj ljubavni život i krijem kao zmija noge, jer nekako, da li je to neko moje, što sam ja sujeverna, ja ne volim da delim s drugim ljudima sreću i zato ja bežim od toga jako. Smatra da na estradi ima dosta ljubomora i zavisti, te da je pametnije svoju sreću čuvati samo za sebe. Osjećam da sam jako za to. I šta je moje, to je moje i moja sreća je moja sreća i ne volim ja to mnogo ljudi da znaju da sam srećna, zato što ne samo i, ovo se nema veze ni s novinarima, nego generalno ljudi kad znaju da su srećni, oni to vole da unište i vole da pokvare. I ljudi ovako, van javnog života, a kamoli u javnom životu. Lepa Ruža je svesna da je prvu ozbiljnu vezu u kojoj je bila mnogo uspešnije sakrala od ove poslednje. A evo i kako je to pošlo za rukom. Ja samo treba da se vratim u to moje, kako sam ja držala tu vezu za koju nikada niste saznali, to je bukvalno bilo da nismo išli nigde i nismo izlazili nigde, jer na drugačiji način ili da samo potpuno izbegavam bilo kakav javni događaj, jer drugačije je teško. Primetili smo da Ruža nikad bolje nije izgledala, te da je i liniju dovela do perfekcije i nismo mogli da je ne upitamo ima li nešto novo na ljubavnom planu. Ženo, šta da se desi na ljubavnom planu? Ja 3 meseca ne znam gde bijem, ja ne znam gde mi je glava od posla. Ja bukvalno protekla 2 meseca, moj život ti izgleda kuća, posao, posao, kuća. Znači, cijele nedelje su događaji, snimanja, kampanje, reklame, sadržaj za mreže, studio i onda dođe ta 2 moja dana slobodna kada ja spavam, eventualno stignem da treniram i to je to. Nemam vremena ni za što više. Zanimalo nas je i da li je okupiranje poslom način da se lakše prebrodi raskid. Ne, to je prosto moj način života. To je ono što ja živim zadnjih 7 godina mog života. Ja već 7 godina tako funkcionišem i ja nekako, ja ne umem da funkcionišem drugačije. Jer kada nisam funkcionisala tako i kada sam imala puno slobodnog vremena i pustila posao sa strane, sam bila mnogo tužna i mnogo nesrećna. I meni je bilo mnogo dosadno. I tako da ja najbolje funkcionišem kad sam pretrpana poslom. Ja ne jednostavno, znaš kad si, ja od svoje 13. godine tako funkcionišem. Ja ne umem drugačije. Za kraj nam je otkrila da li i koliko trenira. Sa treninzima sam onako, žao mi je zbog toga jer želim i kao baš sam imala jedan period od 3 meseca kad sam baš trenirala i onda sam išla na neki poslovni put, nešto sam radila tad sa Turskom ambasadom i bila sam na poslovnom putu i onda kada sam se vratila onda me je sačekao sav taj posao koji nisam radila tih 7 dana jer prosto bila sam na poslovnom putovanju i onda nekako kako sam se vratila krenuo je haos i tu sam izgubila tu neku moju naviku koju sam imala da treniram i evo već 3 meseca ne mogu uopšte da se vratim. Ja krenem pa stanem, pa krenem pa stanem, pa krenem, pa ne znam, ajde da se završava oko dozvole, pošto sad prošle nedelje smo se bavili polaganjem, pa sam pala, pa se sad to opet prolongiralo na još jedan dan. I onda nekako, stalno se nešto dešava, ja nikako da se vratim u normalno treniranje.